Dobro, došao si na protest sa zastavom, sa bedževima, sa majicom i nemaš komentar. I nemaš komentar, pa kaži nešto barem, kako se osjećaš? Mislim da svako kome smeta moja zastava zapravo nije iskreno ovde. Dobro, to sam mu i rekao. Okay, a pitam tebe zašto si ti ovde, kako se osjećaš i šta želiš? Ja sam ovde zato što većina vršnjačkog nasilja zapravo potiče od pretpostavljene zapravo seksualne orijentacije, rodnog identiteta i mislim da je na protestu protiv nasilja svakako mesto i ovoj zastavi. Tako je, tako je. Želiš da skreneš pažnju da je i tvoja, dakle, orijentacija neko podstiče na nasilje, što smo upravo i imali prilike da vidimo, je li tako? Dobro, jesi li bio i na prethodnim protestima? Ja sam uvek na protestima. No, šta misliš, kakva je perspektiva ovih protesta, kako će se ovo završiti? Pa samo istrajnost. Mnogo se ovde polemiše oko brojeva, koliko nas je ovde. Ja mislim da nije bitno koliko nas je ovde, nego šta pokušavamo ovde. I mislim da svako ko u stvari, kome smeta taj čovek, treba svakako da dođe ovde. To je. Da li misliš možda da možda iritiraš tom zastavom?